Želim pre svega da poželim dobrodošlicu našem gostu danas, našem prijatelju, predsedniku vlade Republike Bugarske, gospodinu Petkovu. Želim istovremeno i da vam čestitam na izboru za predsednika vlade, da vam poželim mnogo sreće u obavljanju ovog posla i da vam kažem odmah na početku, kao što sam vam rekla i na našem sastanku, da ćete imati punu podršku vlade Republike Srbije i mene lično svakako dok sam na ovoj poziciji u tome da radimo zajedno, da napravimo odnose između Bugarske i Srbije kako političke, tako i ekonomske još snažnijim i još boljim. Naša saradnja bilateralna je odlična i politička i ekonomska, ali verujem da može biti još bolja, posebno u pogledu trgovine i ekonomije, zajedničkih investicija takođe. Tako da ćemo predano raditi na ovom zajedničkom poslu, a želim takođe u tom smislu i da vam se zahvalim što je Srbija među prvim zemljama koju ste posetili od stupanja na dužnost, a da ova poseta predstavlja prvu zvaničnu posetu Srbiji na nivou predsednika vlade od 2013. godine. Ono što je nama takođe izuzetno značajno, ne mešajući se u unutrašnja pitanja drugih država, svako naših partnera, je što je vaša prva poseta bila upravo Republici Severnoj Makedoniji i Skoplju, zato što to dovoljno govori o tome koliko vi lično kao predsednik vlade posvećujete pažnje regionu Zapadnog Balkana, na kraju krajeva i evropskim integracijama čitavog Zapadnog Balkana. Meni je kao predsednici vlade Republike Srbije, Srbija naravno uvek na prvom mestu i evropske integracije Srbije uvek na prvom mestu, ali mi je zbog regionalne stabilnosti čitavog regiona Zapadnog Balkana izuzetno važno da vidimo naravno i napredak na evropskom putu i naših partnera i prijatelja u Severnoj Makedoniji i Albaniji, a onda konačno naravno i u Bosni i Hercegovini. Hvala vam što ste tim vašim putovanjem zaista pokazali jednu izuzetnu posvećenost rešavanju svih otvorenih pitanja kako bi svi imali jasnu evropsku perspektivu. Što se tiče naše međusobne saradnje, ja i za naše građane i za naše medije želim da istaknem da ovo nije vaša prva poseta Srbiji, da ste vi posetili Srbiju u funkciji ministra ekonomije u prelaznoj vladi Bugarske, kada ste 1. jula prošle godine posetili Dimitrovgrad i kada ste imali i sastanak sa našom ministarkom privrede, gospođom Atanasković, i kada ste počeli u stvari razgovore oko unapređivanja naše ekonomske i trgovinske saradnje. Tada ste pokrenuli razgovore koje smo mi danas nastavili na nivou predsednika vlade o mogućnosti organizovanja specijalizovanog poslovnog foruma između Bugarske i Srbije koji bi se održao u ovom trenutku, radni datum je septembar mesec ove godine, ili u Pirotu ili u Dimitrovgradu, sa učešćem visokih delegacija iz Bugarske i iz Srbije, na kojima bi bili predstavljeni potencijali za investiranje, i to je nešto što mi dalje treba da razrađujemo i nešto o čemu smo mi danas pričali i značajno vreme posvetili i tom organizovanju prvog specijalizovanog poslovnog foruma. Ono što je meni jako bitno da naglasim, da smo mi u 2021. godini, uprkos i dalje pandemiji koronavirusa, imali rekordan nivo naše trgovinske razmene od 1.300.000.000 evra, od čega je izvoz iz Srbije u Bugarsku iznosio 701,4 miliona evra, a uvoz iz Bugarske u Srbiju skoro 600 miliona evra, odnosno 599,7 miliona evra. Dakle, 2021. rekordna godina u našoj trgovinskoj saradnji,
ali ipak mislim samo pokazatelj onoga što mi tek možemo da postignemo ukoliko budemo zajedno radili na ovim temama, posvećeno i nekako sa političkog vrha i od strane dva predsednika Bugarske i Srbije i predsednika vlade. Želim takođe da zahvalim Bugarskoj na podršci u procesu evrointegracija Republike Srbije. Želim da vam zahvalim na podršci u otvaranju klastera 4, dakle 4 nova poglavlja koje se tiču oblasti energetike i zelene agende koje smo mi otvorili u decembru prošle godine. I još jednom da zamolim za podršku u otvaranju sledećeg klastera, dakle sledeće grupe poglavlja, klastera 3 koji se tiču ekonomije i konkurentnosti, a koje bi mi želeli da otvorimo tokom francuskog predsedavanja Evropskom unijom, dakle na međuvladinoj konferenciji u junu ove godine. Znam da tu postoje još neka otvorena pitanja, pa da i vi i ja direktno sarađujemo na tome da se to zatvori i da mi dobijemo podršku Bugarske za otvaranje klastera 3 tokom francuskog predsedavanja. Konačno, da ne dužim, ali ima mnogo stvari o kojima smo pričali i mnogo tema koje su od izuzetnog interesa i za Bugarsku i za Srbiju, i politički i ekonomski i za investitori iz Bugarske i Srbije. Želim da kažem da je nama u fokusu saradnje u ovom trenutku svakako infrastruktura i zajednički infrastrukturni projekti. Mi smo završili naš deo autoputa koridora 10 do granice sa Bugarskom i znam da vi ubrzano radite na završetku i vašeg dela autoputa. Ono što je nama sledeći značajan infrastrukturni projekat, to je svakako modernizacija pruge od Niša do granice sa Bugarskom i to ćemo krenuti tokom ove godine, ja se nadam već u prvoj polovini ove godine, ako ne, onda svakako oktobar 2022. godine. I izuzetno značajni projekt energetske infrastrukture. Završili smo 1. januara 2021. i otvorili našu interkonekciju u sklopu Turskog toka, odnosno onog što mi zovemo Balkanski tok. I 1. februara ove godine ja sam sa našom ministarkom energetike i sa vašim ministrom energetike otvorila radove na izgradnji interkonektora između još jedne gasne interkonekcije između Srbije i Bugarske, dakle od Niša do bugarske granice, koji je izuzetno značajan projekat za nas u smislu energetske diversifikacije, diversifikacije snabdevanja gasom i u tom smislu izuzetno je značajan projekat za našu energetsku bezbednost, stabilnost i energetsku sigurnost. Konačno, jedna stvar koja nas povezuje je svakako bugarska nacionalna manjina u Republici Srbiji i mi smo se dogovorili da razmenimo i naše brojeve telefona, da sve što može odmah da se reši, da rešavamo odmah na jedan zaista praktičan i pragmatičan način i da na taj način nastavimo ono što smo danas obećali i svima vama i svim našim građanima, to je zaista jedna mnogo intenzivnija saradnja na jačanju i političkih i ekonomskih odnosa između Bugarske i Srbije. Još jednom velika zahvalnost na vašoj poseti i ostajemo posvećeni našoj daljoj saradnji sa Republikom Bugarskom. Mi zaista živimo i u izuzetno izazovnim vremenima, teškim vremenima, velike energetske nesigurnosti i nezabeleženog skoka cena energenata do sada. Moje mišljenje je da ta energetska kriza neće proći uskoro, kao i da cene energenata više nikada neće da se vrate na onaj nivo koji je bio pre ove energetske krize. Iz raznih razloga, ali mislim da kao ozbiljna vlada moramo na to da računamo i da gledamo šta možemo da uradimo, da omogućimo veću energetsku bezbednost i veću energetsku stabilnost, ali takođe da obezbedimo u tom smislu da su naše privrede konkurentne ili da postanu još konkurentniji u odnosu na neke njihove kompetitore u nekim drugim zemljama. U tom smislu mislim da
smo i pokazali kako odgovorne zemlje rade i da smo pokrenuli sve što je u ovom trenutku moguće pokrenuti da obezbedimo tu energetsku stabilnost i bezbednost. Pre svega tu mislim na izgradnju Turskog toka, odnosno Balkanskog toka, koji je završen 1. januara 2021. godine, kada je gas opet preko naše veze sa Bugarskom došao u Republiku Srbiju i kada je Republika Srbija postala tranzitna zemlja za gas, a ne zemlja koja kupuje gas preko Mađarske. Ovo je izuzetno važno, jer verujem da to nismo uradili i da nismo uložili u taj projekat nekih milijardu i 500 miliona evra i u rekordnom roku ga završili, da danas ne bi imali dovoljno gasa, da bi danas naša domaćinstva bila hladna, odnosno bez grejanja, i da bi privreda trpela ogromne posledice. Dobro je što smo to završili, pokazali odgovornost. Sa druge strane, od praktično 2015. godine mi radimo sa našim partnerima iz Bugarske i ostatkom Evropske unije na planiranju ovog drugog gasnog interkonektora sa Bugarskom, Niš-Dimitrovgrad, odnosno Niš-granica sa Bugarskom, kako bi obezbedili diversifikaciju dopremanja, odnosno izvora gasa. 2015. smo krenuli da razgovaramo sa tim, o tom projektu sa Evropskom unijom. To je izabran kao jedan od 6 prioritetnih energetskih projekata Evropske unije. 2017. godine smo od strane Evropske komisije preko predpristupnih IPA fondova dobili i značajna sredstva od Evropske unije za ovu gasnu interkonekciju. I evo sada 1. februara ove godine krenuli u izgradnju te gasne interkonekcije. Ta gasna interkonekcija će opet, zahvaljujući ozbiljnosti i odgovornosti naših bugarskih partnera, omogućiti nama da imamo gas i preko LNG terminala u Grčkoj i iz Azerbejdžana i potencijalno iz Kipra i nekih drugih izvora, tako da će nam to omogućiti dodatnu sigurnost, ali i cenovnu konkurentnost, pa ćemo moći da bolje pregovaramo o tome odakle kupujemo gas, po kojim cenama, u kom roku i tako dalje i tako dalje. Tako da je ono što se tiče energetske bezbednosti u teškim vremenima, sve što smo mogli da uradimo, mi smo već uradili. Mi naravno razgovaramo, i danas znam da i predsjednik Aleksandar Vučić razgovarao o tome sa predsjednikom vlade Bugarske, gospodinom Petkovim. Dakle, razgovaramo o tome šta dodatno zajednički možemo da uradimo. Ja znam da Bugarska planira proširenje vaših nuklearnih kapaciteta, da li je to nešto što nama može biti zanimljivo kao potencijalna investicija, kao dodatni potencijalni izvor snabdevanja, šta još možemo da uradimo da imamo zajedničko energetsko tržište u svakom smislu, ne samo i izvora energije, već i u smislu prenosnih mreža, dalekovoda i tako dalje i tako dalje. Sve ono što će nam omogućiti da budemo i u boljoj poziciji za pregovaranje kada budemo kupovali energente, ali i kao proizvođač struje pre svega. Što se tiče bezbednosti na Zapadnom Balkanu, ja ipak moram da kažem da smo mi opet kao Srbija zemlja koja je mala, koja se bavi time da koliko god mi možemo da budemo izvoznik stabilnosti i bezbednosti, ne pitamo se ni na koji način oko odnosa između Ruske Federacije i Ukrajine. Ono što je u našem interesu je svakako da svuda bude mir, da bude stabilnost, da bude bezbednost, zato što smo mi na jednom dobrom putu, beležimo dobre ekonomske rezultate i dobre rezultate u svakom polju i svakoj oblasti, od ekonomije preko dovođenja investitora, preko obrazovanja, kulture i svega ostalog. Dakle, ono što nama ne treba u ovom trenutku je bilo kakva vrsta nestabilnosti. Tako da u tom smislu uvek se nadamo i mislimo kako da radimo, da sve što mi možemo, sve stvari na koje mi možemo da utičemo, da budu stabilne, predvidljive, dugoročno, što dugoročnije, da mi možemo da planiramo naše stvari i nastavljamo naše reforme i naš razvoj.
Što se tiče zajedničkog gasnog tržišta, ja mislim da je to izuzetno važna, značajna inicijativa, ali bih išla i dalje od toga. Ja bih pričala o zajedničkom energetskom tržištu u svakom smislu. Dakle, ukoliko bi imali zajedničko energetsko tržište u ovom delu Evrope, mi bi sve što radimo mogli da radimo i brže i efikasnije i donelo bi nam mnogo veću konkurentnost naše privrede. Tu takođe mislim da bi tu mogli da razmišljamo u zajedničkom energetskom tržištu koje bi se ticalo recimo balansiranja energije, pa bi u tom smislu mogli da gradimo više kapaciteta iz obnovljivih izvora energije. Jer što je veće energetsko tržište, to je lakše balansirati, to je jeftinije balansirati, to je električna energija jeftinija i za građane i za privredu, a zelena agenda je prisutnija. Tako da je to nešto što ja vidim kao nešto što možemo da uradimo relativno brzo sa investicijama svakako u naš prenosni sistem ili naš zajednički prenosni sistem i sa interkonektorima u smislu kao što imamo gasne interkonektore, tako da imamo interkonektor u smislu dalekovodi, nešto o čemu možemo da pričamo recimo sa EMS-om u Republici Srbiji i njihovim partnerima u Republici Bugarskoj. Tako da ne bih pričala samo o gasnom tržištu, već o širem zajedničkom energetskom tržištu. Mislim da je dobar format da počnemo te razgovore, ono što je predsednik Aleksandar Vučić pokrenuo još kad je bio predsednik vlade, a to je kvadrilaterala između Bugarske, Srbije, Rumunije i Grčke, zato što je opet to nešto gde ukoliko se mi držimo zajedno, ukoliko zajedno razmišljamo o zajedničkim projektima, onda će i naša energetska sigurnost i stabilnost i svaka druga sigurnost biti na mnogo većem nivou, tako da bih ja opet volela da nakon izbora u Srbiji, kogod bude na vlasti, da to bude jedna od važnijih tema, zato što mislim da ti formati multilateralni, u ovom smislu kvadrilateralni, imaju mnogo potencijala za ovaj deo Evrope i da je bilo pametno što smo ih tada pokrenuli. Što se tiče gasnog skladišta, mi smo o tome pričali. Mi imamo u planu, naravno, već neko duže vreme i proširenje našeg gasnog skladišta Banatski Dvor, ali i razgovaramo i sa Bugarskom ukoliko bi mogli da zajedno proširimo i neka gasna skladišta u Bugarskoj, pa da mi imamo jedan deo tih gasnih skladišta. To je nešto što je zaista neophodno potrebno u današnjem svetu i ovakvim krizama koje opet, nažalost, čini mi se, neće skoro proći. Razgovarali smo o nekoliko konkretnih projekata, opet koje se tiču bolje ekonomske saradnje i infrastrukturne povezanosti između Bugarske i Srbije. Svi ti projekti će doneti konkretnu korist Bugarskoj nacionalnoj manjini u Republici Srbiji, tako da ja pre svega konačno vidim i ovaj gasni interkonektor koji smo krenuli da radimo od 1. februara kao konkretan benefit, zato što će nam omogućiti mnogo lakšu i mnogo bržu gasifikaciju čitavog regiona, konačno i istočne Srbije i južne Srbije, i u tom smislu mnogo bolji kvalitet života za građane u tom delu Srbije, a od kojih je značajan broj upravo u opštinama kao što je recimo Dimitrovgrad ili Bosilegrad su pripadnici Bugarske nacionalne manjine, tako da će to direktno uticati na bolji kvalitet života njih, ali takođe i autoputa i železničke infrastrukture, tako da su sve to projekti koji neophodno direktno imaju pozitivan uticaj na Bugarsku nacionalnu manjinu. Za sve ostalo što se tiče Bugarske nacionalne manjine, dakle, dogovorili smo se da, kao što sam rekla, budemo u stalnom direktnom kontaktu. Ja mislim da će predsednik vlade danas da se vidi sa predstavnicima Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne manjine. Šta god još mi dodatno možemo da uradimo, da unapredimo njihov status na sve ono što smo već uradili i u smislu obrazovanja na maternjem jeziku i udžbenika i medija i finansiranja određenih medijskih
sadržaja i upisivanja u matičnu knjigu rođenih nacionalnosti, ukoliko to žele, i izdavanja izvoda iz matične knjige rođenih na maternjem jeziku. Dakle, sve ostalo što možemo da uradimo, tu smo da uradimo. Na kraju krajeva mi imamo u ovoj vladi posebno ministarstvo koje se bavi samo time, a to je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava. Tako da imamo lake načine da te stvari brzo i efikasno rešimo. Hvala.